Dobroveče i dobrodošli na konferenciju posle meča Crvena zvezda Suduva. Pred vama je šef stručnog štaba Crvene zvezde, gospodin Vladan Milović, koga ćemo zamoliti za utiske sa ovog meča. Izvolite. Dobroveče svima. Pre nego što bilo šta budem rekao u vezi utakmice, moram da kažem da je jedan tužan dan za mene iz razloga zbog svih ovih događaja što se događaju u Grčkoj i hteo bi moje lično ime, u ime mojih igrača, stručnog štaba, da još jednom izrazim duboko žaljenje i saučešće porodicama nastradalim. Mogu da kažem da sam bio pred utakmice na vezi sa našim ambasadorom. I još jednom Zvezda je pokazala jedan veliki gest i hvala im celoj zvezdaškoj javnosti i prvo koliko smo pokazali koliko smo ljudi, a ja se nadam da je naša Grčka pravoslavna zemlja, da će da izađe iz svih problema koji ih zadeše, jer stvarno je, ne znam koliko ste obavešteni, ozbiljna katastrofa koja, to kad se bude sve završilo, nadam se će bude sve što pre da se oporave svega toga. Što se tiče